Scusa Milena. Dunia, sjedi, molim te. Znam da se ne sjećaš, bila smo drugarice kad si imala 7 godina. Sad bi mi društvo prijela. Dobro, gospođa Milena. Nemoj da me zoveš gospođu. Samo Milena. Dobro. Vi to kao da ste plakali. Da ti nisi naišla, ti su bi poplavila. Pa vas neko uvredio? Nije. Ili jeste, ne znam. Nisam ti od onih što se za sitnicu rasplaču. Stvarno smo nekad bile drugarice. Jesmo. Bila si najljepše dijete koje sam ikad vidjela. Odmah sam te zavoljela čim sam te ugledala. A ti mene nisi. Što? A što? Željela si majku u ovom isto, nje si dobila pedeviju. Stalno sam po dvorištu trčala sa budakom i sjekirom. A onda sam ti se omilila. Stvarno se ničeg ne sjećaš. Sjećam se jednog džaka. Džaka sa žitom. Na njemu sam te učila pisati. Na njemu sam nešto napisala. Slovo M i T. Mama i tata. Dok pričate, polako se prisjećam. Sad moram da idem. Bilo mi je drago da sam vas srela. Da će Bog da uskoro vidiš svog Filipa. Da će Bog da opet budemo drugarice. Doviđenja. Doviđenja. Da će Bog. Ti to mene puštaš, Fridrik? Kako to misliš? Pa tako, puštaš mene te pobedim. Nekada te nisam puštao, neću ni sad, a neću ni buduće. Dobro, ne pamtim kad sam te zadnji put pobedio 2 puta za redom. A evo, ranije si se samo branio, sad umeš i da napadaš onako iz kontra. Napad je najbolja odbrana, to mi si mi ti učio. Tako je, tako je. Ali ima tu još nešto. Šta? Pa dok si se vrzmao oko one kuje, nekako si postao slab, nespretan, spor, neodlučan. Kao da si zaboravio sve lekcije i krenuo od početka. Nisi mi to rekao. Pa mislio sam da znaš šta radiš. A sad? Sad je drugčije. Otkako se dogodilo sve ono sa gospođom Aleksandrinom i otkako je ona paorka napravila onaj skandal na sahrani, postao si nekako jači, odlučniji, snažniji. Upravo si. I ja osjećam da je tako. Tako je. Kao da je sve to moralo da se dogodi da postaneš pravi borac. I jeste, moralo je da se dogodi. Znaš, ono što nas ne ubija, čini nas mnogo jači.
je rekao jedan mudar čovjek. Ono što nas ne ubija, čini nas mnogo jačim. Tako je. Zapamtit ću ovo. A koga zamišljaš na tom maču? Šta? Mislim, kad tako udaraš, mora da zamišljaš nekog na vrhu tog mača. Nisam o tome razmišljao. Aleksandre, meni možeš sve da kažeš. Pa dobro, ajde kad me već pitaš. Zamišljam kako ovo sečivo samo bez ove pločice na vrhu. Zabadam onog muzikanta sa čarde. Pa onda u lađarske jednog po jednog koliko ih ima. Ređam ih na maču kao na ražniću. Fike, fike, fike. I na kraju se zabadam u grudi one kopilanke i izlazim pravo na leđa. Nikad nisi bio spremni. Prvi put vidim da si Zoran poranio. Ja tebe prvi put vidim da si budan za istom. Šta ćeš, obojici, prerano? Prerano, prerano. Ti si advokat Filipa Belog. Ja sam pre svega njegov prijatelj. E, to mi je dovoljno. Hajde, diši se. Spiro. Imam novosti za tebe, Filipe. Kakve novosti, Spira? Lepe novosti. Hajde, što čekaš, izlazi. Hajde, izađi kad ti čovjek lepo kaže. Pa kako, Spira? Slušaj, bio Ređa jutros kod mene u kancelariji. Bili smo u sudu i povukao je svoju izjavu. Nemaš više dugova ni prema kome. Ređa mi je prostio sve dugove. Sve nagomili. Zašto? Otkud znam, napad, ludila ili plemenitosti, Bog će ga znati. Ali bitno si slobodan. Slobodan? Kao ptica na grani. Spira. Nemoj da mi gužaš ovo delo, to mi je jedino službeno. Ajde, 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 ajde. Hvala ti, brate, i tebi i tom ređi gdje god da je. Pusti ti sad i mene i njega. Imaš ti nekog ko tebe čeka, a da ni ne zna da si napolju. Vidimo se, Spira. Ali nikad više tamo odakle si izašao. Nikad više. Ajde, si. Ajde, ajde. Čekaj, pustili su Filipa su vodole zatvora. Pustili? Kad? Ja, malo pre su mi javili suda. Pa ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Sjećate se onog Ređa, oče? Da? Došao u sud sa Mladenom Spirićem advokatom. Povuka je izjavu dugu i sudu ništa drugo nije ostalo nego da puste su vodole na slobodu. Tačno sam znao da će da se to desi. A lepo sam opominjao Blavatsko, ali ne! On sluša onog njegovog ludog Fridriha, ne svog advokata. Trebalo bi poslati momka. Gde? Pa do Blavatskog da mu javi šta se desilo. Sad da im javimo, vidiš, Davide, podne je prošlo, dok Blavatski stigne do središta, noć je da padne i... Ali ja sam mislio da je stvar hitna. Zapamti šta ću ti reći. Tog Blavatskog i onog njegovog samozvanog adjutanta treba se čuvati. Zašto? Mi je ludu narav, treba ih vidjeti samo preko dana. Šta ćemo da radimo? Pošalji momka izjutra. Dok ne dođe ovamo, ja ću nešto da smislim. Ne razbijaj glavu, Davide. Dunja! Filipe! I? Jesam se promenio? Ništa se nisi promenio. Uzdravlje i dobrodošli. Bolje vas naš. Filipe, šta čekaš? Priči kako su te pustili. Ako me veruješ, ne znam. Jutros se je Spira otišao sa Ređom na sud. Ređom? Onom što duguješ novac? Da. I Spira kaže da je on od svega odustao. Odustao? Tek tako? Ko da ničeg nije bilo. I Spiri nije jasno. To nešto mora da postoji. Nego ko je sigurno na to nagovorio. Verovatno, samo ne znamo ko. Drago mi, Filipe, da se sve ovako rešilo. Ostani ovdje koliko god hoćeš. Ja sad moram da idem. Uzdravi. Momak, zoveš se Filip, jel? Jest. Kuću računaj kao svoju, ali ukućena nikako.
Pa deda, Filip je samo hteo da znam kaže da... Znam šta je Filip hteo da kaže, znam. Vidio sam vas malo pre na tremu. Ma razumem, deda. Evo da me zoveš deda. Pa kako da vas zovem? Zove me Čika Stanimirović. Kako vi kažete Čika Stanimirović? Onda može još jedno. Može još jedno. Pomalimo. Hoću nešto ti kažem. Kaži samo tiše, Danilo spava. Slušam. Ne znam kako da ti kažem. Onda nemamo o čemu da pričamo. Loša vesti, gazda. Kako vesti? Pustili su Filipa Belog. Gde su ga pustili? Napolje, gde bi inače. Kad se to desilo? Sin Golštena kaže da su ga pustili još juče. Juče? A zašto mi to tek danas saznajemo? Ne znam, nisam pitao. Odmah upregni čezu, idemo. U središte. Ja sam vas upozoravao prošli put kad ste bili ovde. Na šta ste me upozoravali? Da će taj lopov da se izvuče iz zatvora kao iz poljskog klozeta? Sve se vrti oko tog kockara Ređe. On je povukao iskaz i mi smo bili nemoćni. Najbolje da stvar zaboravimo. Zašto me o tome niste juče obavestili? Pa nismo hteli da vas uznemiravamo. Poslali smo dečka rano ujutru. Slušajte, gospodine Golštej. Filip Suvodol je sada na slobodi, a Dunja će sigurno poslati svog advokata na sud. U pravu ste, verovatno. Pazite se, gospodine Golštej. Ako se i u sporu sa Lađarskima dese ovakve nelogičnosti, to neće biti nešto što ću vam lako oprostiti. Razumem vas potpuno. Daću sve od sebe. Da još više čivute, jer kao ljudi ne vredite, Bog zna šta. Idemo, Filip. Ovakve klijente ne treba noću primati. Onaj kockar sa zlatim zubom. Da, šta s njim? Gde je? Pa, otko znam, izašao je jutros, nije se ni vraćao. Gde je izašao? Pa ko bi ga znao, ima u središtu pun spisak rupa i burdelja gde tako izlaze. Nisi nas vidio, nismo ga tražili. Razumeš? Razumem. Gazda, možda je onaj čibut od advokata u pravu. Kako to misliš? Treba zaboraviti onog ciganšturu, jednako nam nije od koristi. Slušaj, Fridrik, sa tom ciganšturom sam imao dogovor, on ga je prekršio i sad će mi platiti, razumeš? Jesi li siguran? Naravno sam siguran, kako je to glupo pitanje, Fridrik. Ne možeš više računati ni na advokate, ni na sudije, ni na pandure. Ne razumem, šta hoćeš da mi kažeš? Hoću da kažem da pravdu treba uzeti u svoje ruke i ići do kraja. Pa spreman sam da idem do pakla, Fridrik, i neću više nikome dopustiti da me vređa, laže i potkrada, razumeš? Ako je tako, onda će nam pasti šaka kad tad. E, ajde sedemo malo da se odmarimo, pa ćemo posle danas. Kloni to, Fridrik. Smrdi. Šta ćeš ti ovde? Bolje mani tu rakiju ispod stola. Kako šta će ovde? Došli smo ovde ili imamo ovde sobu? Mani sobu, čoveče. Sad su te tražila dvojica glavolja. Koja dvojica glavolja? Ma ne znam, imena mi nisu rekli. Da nije onaj jedan mlađi podnanuti i onaj neki mali s njim, nikakav neobrijan. E, ćelavi, da, da, baš takvi. Pa znam ko su. Bome vreme, nisu gubili. Slušaj me reče, čuo sam šta se desilo. Znam da su Filipa pustili iz zatvora i znam da ti nisi tako loš kao što izgledaš, zato te i upozoravam. Ova dvojica te nisu tražila, šale radi. Hvala ti, Aleksa. Nisi ti tako glup ko što izgledaš. Ma mani šalu, ne zavitlavaj, nego beži. Slušaj, Aleksa,
Režas nije bežao ni pred gadnim njuškama, nego što su taj Blavatski i onaj njegov mali hitlerovac. Stani. Ti zaradite neke pare? Kakve pare? Lepe pare. Sve mi kaže gde da nađem Režu Asa. Ošte nam stvarno dati pare? Stvarno. Gde da ga nađem? Sačekaj da ga tu ispred česme. Ispred česme? Negde u kafani, ko zna gde. Ako ga sačekate, to naići će pre ili kasnije. Je to sigurno? Sigurno. On tu dođe, umije se, popuska svoj cvet i ode. Na kojem su mesto gazde? A gde su pare? Kakve pare? Ono što ste nam obećali. Ne možeš da... Pedro, izašao si u šetnju, jel? Izdao me, opelješio i sad si izašao na prošetaš, jel tako? A ne brine za pare, Blavatski. Ne brinem za pare, jel? Nema šta da brineš, toliko sam već zaradio još par noći, imat ćete ceo novac nazad. Da, i onda će biti kao da sam ti novac pozajmljivo. A što će to si da vam ga vrati s interesom? Pa to mi bolje zvuči. Hajde, onda recite koliko je interes i što te hoćete, 5, 10, 20 stotina. Koliko hoćete, toliko ću da vam dam. Pa meni bi bila dovoljna recimo polovina. Polovina čega? Tvojih polomljenih kosti u đubre cigansko. Bilo mi tebe lepo da naučimo neke trikove sa prstićima. Ajde, Aleksandre, gasi. Ne mogu, Fridri. Aleksandre, čuješ ti kažem, gazi! Ne mogu, Fridri. Udri ga da! Ne mogu, Fridri. Gazi! Jače! Sad igraje karte s ljudima. Ajmo ga se. Misliš da smo preterali? U čemu? Pa sa ovim kockanom Ređom, kako smo ga ostavili tamo zguženom i zubnijan. Kakvi preterali dobio što je zaslužio? Dobro zaslužio je to, slovio. Ti dobro gazda, a? Jesam. Malo bolje razmišljam, osjećam se bolje nego ikad u životu. Tako i treba, i uradili smo pravu stvar. Radili smo pravu stvar i ne treba ni zbog čega da se kajemo. Pravog si. Znaš, kad čovjek zna šta hoće, onda je sve lako. I rešili smo problem i bez čivuta i bez sudije. I ako mene pitaš, sve probleme treba tako rešiti. Pesnicom, među rogove. Koji sve? Pa sve što te muči. Dođi, pokazat ću ti nešto. Dođi. Znaš koje je ono mesto tamo? Koje? To je mesto na kom je stradala Anica Granfield. Ovde? Da, pričali su mi radnici sa imanja. Nikad nisu saznali zašto se posvađala sa predradnikom, nekim čabom, s kojim je prevarila Savola Đaskog, svog muža. On je gurnuo tu i onda je struja podvukla pod paoke mlina. Sažvakao ju je kao zrnlje pšenice. Jedva su je prepoznali kad su izvukli. Strašna smrt. Mada ne mogu reći da mi je žao. A šta je bilo sa tim predradnikom čabom? Ubio se nedugo posle toga. Sam se ubio? Da, puđao sebi bednik u usta puškom. Tamo u onim barakama gore. Mora da se kajao zbog toga što je učinio. Pa, teško da imao kada se kaje, pošto me mozak izletao na teme. Mislim, kajao se zbog toga što je učinio Anici Grafio. A da, verovatno. Zato je tako i završio. Uvek treba da znaš šta hoćeš. I uvek treba raditi tačno ono što treba. Je li tako? Tako je. A ti znaš šta hoćeš? Pa znam, bolje nego ikad u životu. E onda sigurno znaš šta treba da uradiš. Šta? Anica je kao svog naslednika odredila Dunju. Pa rekli smo ono što se maslinom napiše, krvlju može da se obriše. Ne razumem. Dunja treba da strada ovde. Kao i Anica. Gazda, to je najpametnije što možeš da uradiš. Greši se jednom za ove kone koji ti sve kvari. Pa dobro, ona mi sve kvari, to je tačno. Ali kako bi to izveli? Lako. Samo je gurni u vodu. Misliš da bi je voda odvukla u mlin? Naravno, kao Janicu. Fridrih Anica Grafield je bila bogalj, imala jednu kraću nogu. O, gazda, dobro zapažanje. Da, ta paorska kuja sigurno izdržljiva. Pa dobro, onda ja ću je sačekati dole, sa veslom u rukama. Zašto sa veslom? Pa ako bude uspela da se izvuče iz vode i izađe na suvu, ja ću je dokrečiti. Kako da je dokrečiš? Sa jednim ili dva udarca veslom. Kad je budu izvukli, misleće da je nesrećan slučaj. Ali ako se odlučimo da to uradimo, pa zašto bi ona došla uopšte ovdje? Ja je sigurno ne mogu pozvati na igranku. Samo je reci da pristaješ da je prepustiš sve što je pripada. Šta pričaš to, Fridi? Kako mogu da pristanem na tako nešto? Reci da pristaješ i da dođe sama da se oko svega dogovorite. I onda?
Jedan udar prstom. I ono je u vodi. Jedan udarac. Veslom. I sve ovo je zauvek tvoje. Nisam siguran da bi ja to mogao. Možeš ga da možeš i to si pokazao večeras. Pokazao si večeras sa Ređom. Misliš da je on mrtav? Ma da li je mrtav ili je živ, to više nije važno. Važno je da si ti to uradio. U ostalom, setimo se tvoje majke. Šta sa njom? Sve si uradio kako valje, nisi oklevao. Otvorio si prozor, ona je dobila napad, pala je i više nije ustala. Ti si poraz, dragi moj gazda. I ovo sa Dunjom moraš i možeš da uradiš. Ti si baš siguran u mene. Više nego u sebe. E, dobro jutro, Žućo. O, Savo, dobro jutro. Reci mi li, ovo je čamac tvoj? A ti to zoveš čamcem. Znači, ne treba ti. Šta će mi, pa ima takvo kršno mulju koliko hoćeš. To nije ni za potpalu. Pa dobro, ali ako se sredi, može da bude ko nov. Treba ti samo godinu dana da ga osušiš. I još nekoliko godina ga središ. E, toliko baš vremena nema. Ajde za mnom. Ajde. Evo, ovaj sam izvadio za opravku. Ali nemam nikad ni zašto. Sve sam spremio. Farbu, smolu, katran, sve. Slušaj, dobro ću ti platiti. Plati koliko hoćeš, samo mi reci šta će ti čamac. E, to je već malo teže objasniti. Ideš u ribarenje, priznaj. Nemoj ima nas alasa koliko hoćeš, ali nema kupaca. Nisam ti ja, Žuću, zalaz. Šta popravlja čamac ako ti ne treba? Recimo ovako, popravljam nešto što znam popraviti da bih popravio nešto što ne znam popraviti. Šta reče, bre? Baš to što si čuo. Ništa, ja tebe, zemljače, ne razumem. Ali evo ti čamac, pa teraj. Ajde. Hvala ti. Uzdravlje. Uzdravlje. Izvolite. Čuli ste me, gospodine Golštin. Hoću da se nagodim. Posle svega što smo pričali na našem prošlom sastanku. Bilo pa prošlo. Činite pravu stvar, Aleksandar. Jasno vam je da sam spreman da izađem u susret svim mogućim željama suprotne strane. Jasno, naravno. Ja sam to hteo da vam predložim, ali sam hteo da vidim da li ćete to da prihvatite. Prevarili ste se. Priznajem. I drago mi je zbog toga. Onda predlažem da ne gubimo vreme na besmislene razgovore, nego da odmah krenemo do Spirića i njemu objasnimo ceo slučaj. U redu, što pre to bolje. Pre nego što krenemo, hteo bih nešto da vas pitam, Aleksandre. Recite samo brzo. Jeste li čuli da je juče pretučen onaj kockar Ređa? Je li? A gde je on sad? Jutros je otišao iz središta, mislim da se neće vraćati. A šta ste to hteli u vezi njega da me pitate? Ništa naročito. Hteo sam samo da vidim da li znate za to. Prvi put čujem. Predlažem da sada krenemo i ne gubimo vreme. U redu. Idem. O, gospodine Goldstein. Mladene, trebalo bi da popričam. Izvolite, sedite. A vidim da ste došli u punom sastavu. Hoće li u ovoj kancelariji biti mesta za sve nas? Gde gosti nisu besni, kuća nije tesna. Nisam siguran da sam vas razumeo, gospodine Goldstein. Mislim da jeste, mladine. Vi ste spremni da prihvatite testament pokojne Anice? Baš tako. Takođe ste spremni da pustite Lađarski u posed i prepustite im upravljanje celim imanjem. Eto, vidite da ste dobro razumeli, a mi tražimo samo malo razumevanja sa suprotne strane. Da. Hoćete da kažete da ipak želite da vam Lađarski ostave deo imanja Granfielda? Stan u središtu, deo akcija središtanskih preduzeća, ništa naročito s obzirom na veličinu sveukupnog poseda. Da. Pa moram da vam priznam da je vaš predlog zaista korektan. Ja bih rekao vrlo korektan, Spiriću. To niko ne osporava, gospodine Blavatski. Ja imam jedan uslov. Kakav uslov? Vi znate da odnos moje porodice i Lađarskih nikada nije bio nešto posebno dobar. Da, to mi je poznato. Ali on je sada gori nego ikad. Hoću da se dogovorim o svom predlogu isključivo sa Dunjom Lađarski. Ne interesuje me njena porodica. Ja sam dao iskreni i dobronameran predlog. Ako to njoj odgovara, neka što pre dođe na mlin Granfieldovih i tamo ćemo se dogovoriti oko svega. Ne interesuju me advokati poput vas, Spiriću. A da budem iskren, muka mi je i od ovih mojih višegodišnjih krvopija. Ne smeta vam kad vam kažem to, gospodine Goldstein. Ponovit ću vam ovo još jedno. Ja hoću dogovor sa Dunjom Lađarski. Ako to njoj ne odgovara, sledeći put srećemo se na sudu.
u punom sastavu, kako vi to volite da kažete. Razumem sam vas, gospodine. Nažalost, ja ne mogu da govorim u njeno ime, ali ću što pre razgovarati s mojim klijentom. Nadam se da ćete mu staviti do znanja da je naš predlog najbolji način da se afera okonča. Navešću da je to vaše mišljenje. Dobro večer, gospodine Savo. E, zdravo, Spiro. Hajde ući. Ispričali, ja sam ih isto gledao, ko što vi mene sad gledate. Hoćeš da kažeš da bi Aleksandar Blavatski prepustio Dunji Mlini celo imanje? Upravo tako. Verujte mi, ja sam bio iznenađen isto koliko i vi sada. Tri puta sam ih pitao i tri puta su mi odgovorili isto. Aleksandar bi želeo da zadrži stan u središtu i neke akcije u središtanskim preduzećima. Mada imam utisak da ni na tome ne insistira. Ali insistira da se sa Dunjom dogovori oko svega i to nasam. To dobro, ne vidimo u tome ništa zlo. Mada Aleksandar jeste malo slab na Dunju. Ipak je čudno da mu je to jedini uslov. Pa šta iako jeste? Evo, prošli put kad smo bili sami, sam uzveknula takvu šamarčinu i dan danas on je puši. Možda mu je taj šamar pomogao da se sabere. Ili mi se bar tako čini. U svakom slučaju mislim da je prihvatio činjenicu. Da je shvatio da Mlin nije njegov i da mora da ga preda. Dobro, šta nam onda predlažeš? Ako ste saglasni, da kažem da prihvatamo njihovu ponudu. A Dunja će preko sutra otići da se vidi sa Aleksandrom u mlinu Granfielda sama. Tako im reci, Spiro. Preko sutra idem sama u mlinu. Pa ajde, šta je, dižite te noseve. Nemojte se brinati, ja mogu samo o sebi da se staram. Ja idem ujutru da se vidim sa Goldsteinom. Sad moram da idem da uhvatim poslednju skelu za središte. Doviđenja. Pozdravljam. Doviđenja. Pozdravljam. Spiro, reci mojima da sam ovde i da je sve u redu. Dokle misliš da ostaneš ovde? A dok se ne reši ova stvar sa Blavatskim, ostaću ovde. Dobri, bolje da si tu. Bolje i za tebe i za Dunju. Samo znaš šta, pazi se. Ako previše dugo ostaneš ovde, može da ti se desi da postaneš domazet. Hajde, ne bar se uziraj. Hajde, uzdravlji. Živo. Dobar dan, kolega. O, mladene. A da li je trebalo da kucam? Za vas su vrata uvek otvorena. Dakle, šta je odlučio vaš klijent? Predlozi Aleksandra Blavatskog su nam sasvim prihvatljivi. I Dunja Lađarski bi koliko sutra mogla sa njim da se nađe na imanju Granfieldovih. Gožđe se kuje dok je vruće, jeli? Čini mi se da je tako zaista najbolje za sve. Ne poričem ja vaš talenat, ali mladi ste za advokaturu. Baš kao što vam ime kaže. Bolje da se u sudu niste namerili na starog Vuka, kao što sam ja. U svo poštovanje vašeg iskustva, čini mi se da je stari Vuk ovoga puta bolje prošao izbjegavanjem procesa. Hajde da stanemo na zaključku da obe strane imaju prava na zadovoljstvo. Slažem se. Vi ćete obavestiti vašeg klijenta o našem odgovoru. Da, Aleksandar Blavatski će dočekati sutra u mlinu Granfieldovih Dunju Lađarski. Dobar dan, Milina. Dobar dan, Savo. Hoćeš da ti pomogne? Imam nešto za Danila. Šta? Ajde, zove ga i reci mu nek spremi štap i pribor za pecanje. A gdje ga vodiš? Vidjet ćeš. Vodim ga s sobom. Vidiš ovaj u sredini najčistiji? Vidim. Jer lep. Loše odmah. Hoćeš da izađemo na reku? Hoću. Ajde, daj mi štap. Nemoj, Savo, rijeka je tu. Ajde, Brđanko, ovo je ravničarska reka, ništa ne brej. Ajde, Danijel. Nešto sam naučio za sve ove godine. Hoćeš da čuješ šta? Šta? Reći mogu sve da pokvare, malo toga da popravi. Tačno. Da bi volao ove čamac, Danijel? Volao bi. Onda je tvoj. Lepši pokal nikad nisam dobio. Ti, Milina, želiš li ti? Šta, čamac? Nas troje zajedno kao sad. Želim. I vas dvoje, ne hoćeš izdravati čamka.
Dunja! Dunja! Molim ga, da. Pomozi Filipu da se umije. Jedan radni dan mu je dovoljan da dobije žuljeve. Idem ja da založim vatru. Evo, izvoli. Pa vidi, ti stvarno imaš žuljeve. Ma pusti, neka ništa. Pa ti si u gostima, ne moraš da radiš. Pa ja hoću da radim. Malo za promenu. I onako ovih dana živim kao u snu. Tebi su žuljevi san. Jeste dobro. Šta je meni san? Dedo! Izvinite, pa daj, deda! Pa ja sam mislio da se on umila. Žuljev. Evo. Šta ste se tu okupili kao da me u vojsku ispraćate? Šali se ti, šali, ali tamo budi pažljivo, molim te. Hoću, tata. I ne zadržavaj se tamo predugo. Je ti jasno? Jasno, deda. Hoćeš da te ispratim do skele? Ne treba, hvala, nisam više dete. Pa znam da nisi. Tako si mi izgledala kad sam te prvi put videla. Kako, kao dete? Da. Sad si već žena. Pa ne smeta ti valjda to. Ne smeta. Ti budi malo starija za svoje godine, ja ću da budem mlađi, pa ćemo se naći negde na pola puta. Gleda, deda? A gleda, sigurno, kao kobac. Pa ništa onda. Idem. Čekat ću te. Vidimo se. Gazda. Kuju treba gurnuti ovde. A šta ako pokuša da ispliva? Dođi. Jedino mesto gde može da izađe na suvo je tu. Tu ću je ja čekati. Gazda, sećaš one knjige? Koje knjige? Moja borba, moja kaf, čitao si je kod mene u baraci. Da, sećam se, interesantno. A nije samo interesantna. Ona vam pokazuje da se treba spremiti za buru koja će uskoro zahvatiti ceo svet. Pa kakve to veze ima s nama? Ima. Tvoja bura je počela danas i moraš je pobediti sad. Razumeš? Razumem. Dan, Aleksandra. Hoćeš da uđeš unutra, da popijemo nešto? Ne, hvala. Onda izvoli. Znači, advokat ti je preneo moju poruku? Da, jest. A i ja pitan gluposti, naravno da ti je preneo, inače ne bi ni došlo. Stvarno tako misliš, Aleksandra? Naravno da mislim. Evo, tu smo. Gde tu? Ovde reka utiče u mlin. Vidim. E, struja pokreće mlinski točak i daje energiju celom imanju. Čak i one mašine unutra za mlevenje žita. Pogledaj, pogledaj. Ajde, guni je sad. Guni. Guni, Kujo. Treba biti oprezan, lako se može upasti dole. Molim. Šta? Si dobro, Aleksandar? Jesam, što pitaš? Kad sam došla ovde, bila sam spremna na svađu, čak i na cenkanje. Ti si totalno odsutan, kao da razmišljaš o nečemu drugom. Ja u stvari razmišljam o tebi. O meni? O nama. Ali mi ne postojimo, Aleksandre. Ali mi smo postojali, Dunja, pa postojali smo makar na kratko. Čekaj da je tako, to meni nije bitno. Ali meni jeste, Dunja, nema oko čega da se svađamo, sve što ovde vidiš tvoje. Stvarno tako misliš? Naravno. Ali ja ne želim da ti izgubiš sve. Već jesam. Ajde, gazda, sad. Šta će mi ostati od imanja Grafitovih, uopšte mi nije važno. Ne! Zbog.
Brunes, čekam ko budala sa tim veslom. A ti unterhaltuješ sa kopilankom. Hteo sam da uradim kako smo se dogovorili. Ali nije bilo prilike, Friedrich. Nije bilo prilike, Aleksandar je stala na samoj ivici. Samo prst da si spružio noktom da je gurneš. Kažem ti da nisam mogao. Pa naravno da nisi mogao kad si je gledao ko debelo zaljubljeno telo. Nemoj da pričaš tako, Friedrich. Što sam ušte očekivao od tebe? Jedan razmaženi, nagojeni slabeć koji nije sposoban da se brine za sebe samog. Ne pričaj tako, Friedrich. A kako hoću da pričam s tobom? Hoću da ti persiram, da ti kažem gazda. Hoću da me zoveš kao što si me i do sad zvao. E pa gazda, to vreme je prošlo. Jel treba te podsjećam da će ta paorska kuja da te izbaci odavde kao kufer? Nisi ti više gazda. Nisi nikad to ni bio. Ja to mogu da budem, ti si me tome naučio. Šta? Šta? Čemu sam te naučio? Naučio si me kako treba s onim kockanom ređom. A šta si ti tu uradio? Ja si ga držao, ti si samo podigao nogu. Friedrich, uradio sam šta je trebalo i sa ređom i sa majkom. Ma ne zanosi se, sa majkom si se posvađao, kad je trebalo nešto uraditi, mene si čekao. A šta si ti to uradio? Sve što je trebalo. Stavio je jastog na lice i pomogao da prestane da kašlje. Inače bi i dan danas rekala supu. Ti si ubio. Ja, naravno. Ja bih ti pomogao i da se oslobodiš Dunje Lađarske, da ti nisi tako debel, glup i nesposoban da uradiš sve što muškarac treba da uradi. Nisam ti ja više gazda. Gospodine Goldstein. O, mladene. Poslali ste momka po mene, rekli ste da je hitno. Da. Da se nije vaš klijent predomislio? Je li to pitanje? Znači, Aleksandar Blavatski je odustao od svog predloga. Moj klijent Aleksandar Blavatski je u bekstvu. U bekstvu? Ubio je svog predradnika, Friedricha Velikog. Niko ne zna zašto i niko ne zna gde je on sad. A imanje? Celo imanje je tu i čeka svog pravog naslednika, Dunju Lađarski. Ti mi nešto često ideš kod Rajinca, a? Idem do Lađarskih. Naćeš i na čardi, svi su tamo. Već su počeli da slave, a? Izgleda. Okupili se svi Lađarski i svi Brđević. Ali ti nisi advokat zemljač, a? Jesam, što? A nećeš i Vladislavlje pokvariti. Neću zemljače, ne brini se. Izvini, prijatelju, čarda više ne radi. A ne treba mi čarda, treba mi Lađarski. Stvarno, a sa kojim razlogom? Ja sam advokat Dunje Lađarski. A ovo, advokat, nećeš pa da slavlje da ne pokvariš? Neću, prijatelju, ne brini, to su me već pitali. Pa dobro onda, hajde za mnom. Ljudi, pobogu, pa ja jesam advokat, ali sam i čovek. Kakve nam loše vesti donosiš? Za vas samo dobre. Aleksandar je otišao iz središta, tako da na imanje možete da se uselite koliko sutra. Već sutra? Ma i sad ako hoćete. Ma sad neće nikud niko. Večeras ćemo da slavimo. Šta se desilo s Aleksandrom? Gde je on? To nije bitno, to možemo i kasnije, pošto vidim da je slavlje već počelo. Dobro je, drugi put ćemo Aleksandru. Filipe, odsviraj nešto sada. Onda može ono moju. Pa ono tvoju, moju, bilo koju, samo počni. Peperla i sjedila je kap veselja da te kapi poraze u pobjede preobraze. Ja sam kao ponornica što umire i izmire. Ja sam I'm
srce dao i sve izgubio. Samo bliska i kada je krv kolava u srcu mi spokoj spava. Spoznao sam let i pad, bio sam star ko mlad, u životu bio kocka. Da se zaboravim.